U ovom izdanju Portreta Plus naslikaću portrete, odnosno predstavit ću vam tri dame, našu poznatu glumicu, veliku umetnicu, Tanju Bošković, zatim Mariju Kordić, koja je zamenica glavnog urednika Kurira, i Sanju Kerkez, prvakinju opere u Narodnom pozorištu. Što znači da ćemo pričati o umetnosti, pozorištu, ali i novinarstvu. To je kombinacija koju ja mnogo volim. Dobrodošli u vaš Portret Plus. Ovo izdanje Portreta Plus počinjemo razgovorom sa zaista velikom umetnicom, poznatom glumicom, što je mene čast i zadovoljstvo, sa Tanjom Bošković. Tanja, evo nas ovde u Muzeju u Narodnom pozorištu. A kako ste vi nekako zavoleli glumu, uopšte pozorište? Kako ste počeli time da se bavite i zašto? Verujte mi da ne znam. Jednostavno, kao i svako dete, jel, to je razvojna faza, u jednom trenutku sam se zaigrala. I od tad je to bio jedini mogući način da izrazim sve što hoću i što želim, čak da ispričam neke svoje potpuno intimne, male, dečije tajne, zapravo kroz igru. Vidim sad, kad sam rodila svoju decu, da je to razvojna faza, neko ostane fiksiran na njoj, evo, na primjer, ja, ili sasvim izvesno, oni ljudi koji se bave umetnošću, veoma često, čak različitim umetnostima, čak i slikari, prosto se fiksiraju u toj fazi, to im je nešto što im je najbolje i tu osete da su od Boga dobili dar. Znate, i smatram zaista da je to nešto što ja ničim nisam zaslužila. Prosto sam dobila dar, a onda sam se starala o tom daru, prvo nesvesno, a onda... Jeste zadovoljni kako ste iskoristili taj dar? Ja ga nisam iskorišćavala. Ja sam se prosto tu osjećala, da, osjećala celom i davala sve što sam imala. I više od toga često i nekad su to bili, kako da kažem, uspešne, dobre saradnje, jer to je između ljudi. Znate, ljudi koji se bave pozorištem su vezani za one kojima se obraćaju. I iz tog odnosa, iz tog zagrljaja zapravo proizilazi ova umetnost, u ostalom kojom se vi bavite i kojom se ja bavim, i nekako u tom zagrljaju mi je najudobnije, najopuštenije, najlepše, najuzvišenije. Dakle, sve ono što mi je Bog dao, ja sam se trudila oko toga prilično žestoko, sve istradavajući, da uradim najviše što mogu. Znate, kada odlazimo sa ovog sveta, a ja sam polako blizu godinama kad se povlači crta, onda morate jasno sebi dati na znanje šta ste učinili, šta niste učinili, koliko ste prištedeli, a od toga nije ostao nikakav trag. Samo beskrajno pružajući, dajući i, kako da kažem, stradavajući za to davanje, vi zapravo stvarate smisao tog dara koji ste dobili, sasvim nezaslužen. Da, da. Ali šta mislite, Tanja, šta je ono što vas je možda nekako izbacilo, što je privuklo pažnju publike, medija, kako ste, recimo, postali poznati? Ja mislim da je to istina. Danas danji, često na pijaci srećem potpuno nepoznate ljude koji me grle. Znate, istina, istinitost celog života je neodoljiva. I ljubav. Ludačka ljubav prema životu, samim tim prema ljudima. Dakle, prema mojim bližnjima, po duši, oni uopšte mogu ih nikada ne sresti, kao što mi se desilo pre nekoliko dana, na Badnje veče dobila sam pismo od jedne mlade žene iz Zenice, koja me nikad videla nije sem na televiziji. Do suza me je ganulo, ne samo mene, nego celu moju porodicu. To je ničim zaslužena ljubav, to je dar od Boga. Mi čak nismo ni iste vere, a ona govori sa ushićenjem o mom verovanju. Zamislite
kakva je to uzvišena radost zapravo, ničim i zaslužena, mene zapljusnula na taj dan. A Tanja, sad ste učestvovali u, nedavno ste zapravo učestvovali u jednom šovu Ples sa zvezdama, je tako? Tu ste igrali, videli smo da ste odlično to što ste učili besplatno od balerina, odlično ste imali učiteljice, pardon. A imali ste partnera koji je bio dosta mlađi od vas. I tu su vas malo, to su malo komentarisali, malo su čak i kritikovali. Da, znate, to nije udobna pozicija, to kao igračica verovatno da prosto pamtite. Znate, on je neko ko završava gimnaziju, ja sam neko ko je završio celu glumačku karijeru. Tu u plesovima koji podrazumevaju, kako da kažem, bliskost, to zapravo nije moguće. E sad, mene spaslo to što sam glumica, pa sve to mogu da odigram, nadomestim na razne načine i spaslo me to što je jedan Marko Mićić, jedan izuzetno rafiniran, jako dobro vaspitan i inteligentan dečak, koji je takođe dosta velikom brzinom učio. Učio je kako da priđe meni, ovakvoj kakva jesam, da to ne ostavi posledice ni na njemu, ni na meni, a da se napravi kontakt koji neće biti lažan. Tu su bile razne provokacije na razne teme od strane onih ljudi koji se zapravo nikada nisu bavili umetnošću i ne znaju šta je partnerstvo. Partnerstvo je potpuno pripadanje. Ono je stvarno, kako da kažem, nešto jako uzvišeno i ne može se podvoditi pod ove teme koje forsira žuta štampa i uopšte jedan polupismen i prost svet. Ovo je bilo nešto mnogo bolje i mnogo uzvišenije i divnije. Sad sam bila na predstavi nedavno u pozorištu na Terazijama, gledala sam Viktor Viktorija i Marko Mićić, moj partner, je zaslužio da igra u toj predstavi. Ja sam toliko srećna, on je uskočio u taj komad, ali toliko sam srećna, jer mislim da njegov dar zaslužuje jedan ozbiljan trud. On je, znate, upisao psihologiju i ja nemam ništa protiv toga i divno je. Znam mnoge divne glumce, a mislim da on ima dar za glumu, koji su završili, na primer, Paja Vujsić, arhitekturu. Bio je veličanstven glumac. Mislim da će Marko imati snage čak, pošto je vredan, neviđeno, da studira i glumu, zašto se ja zalažem, ali da završi i psihologiju. Svaki posao koji počnete, morate i da završi. Kako, šta biste voleli da vam se desi u 2015. godini? Da ostvarite? Pa, volela bih da i dalje budem radosna. I da budem strahovito zdrava krava, kao što sam i do sad bila. Dobro, Tanja, kažete mi šta kažete na ovo što smo obe u zelenom, stvarno se nismo dogovarale. Znate, ja mislim da postoji prosto telepatija. Hvala vam za to što ste mi pokazali svoje dopadanje, a ja uzvraćam istom merom. Ja vas nekako poznajem veoma dugo, verovatno od uvek i zauvek. To je pitanje zaista bliskosti. Ja vas gledam u vašim emisijama. I smatrala sam da vas zaista ozbiljno i dugo poznajem. Kad vidim nekoga na sceni, svašta mogu da saznam o njemu. Sve se vidi. Sve se vidi. To je ovo staro oko koje već dugo, dugo gleda razne stvari u pozorištu, na televiziji, na filmu. Tako da vi ste deo mog života, vi ste u mom srcu i ja veoma volim način, taj uzvišeni, damski, lepi način, lepi jezik koji vi upotrebljavate i lepe teme. I prosto hvala vam na tome, ovo vam se obraćam kao gledalac, kao neko ko vas prima u svoju kuću. Hvala vam, ja ne znam šta bih prosto rekla posle ovoga, jeli, kad vam ovako nešto kaže Tanja Bošković. Hvala vam mnogo, mnogo. Moje zadovoljstvo je da... Ljubim vas. Dozvolite da vas zagrlim. Hvala vam, a mi idemo dalje na sledeće goste, pošto ćemo imati ovoga puta dve dame, jer Portret Plus je tek počeo.
Nastavljamo dalje. Sljedeća dama, gošća u ovom portretu plus je Marija Kordić, zamenica glavnog urednika lista Kurir. Marija, da li ima malo neke odbojnosti kada se predstavljate i kada kažete da radite u listu Kurir? Pa, ja moram da kažem da ponekad čujem takav komentar, ali to je uglavnom zato što ljudi imaju tu osobinu da ne vole da čuju istinu. Piše o nekim stvarima koje ljudima možda nisu prijatni za čitanje, ali to je to što se dešava oko nas. I u tom smislu postoji tako mala rezerva, ali moram da kažem sve manje i manje ljudi sve više shvataju da je to zapravo naša realnost. Naša realnost je tabloidna i novina mora naravno da bude takva ili onda nešto skriva od čitalaca ili laže. Je li uvek i jednu i drugu stranu pitate? Naravno, uvek, mislim. To se podrazumeva, moraju. Naravno se poštuju svi profesionalni standardi. Neko je rekao, jedan od tih teoretičara novinarstva, da je tabloid zapravo ozbiljna novina koja samo ima veće slike i veća slova. I to je zapravo u osnovi zaista glavno ono što razlikuje od nas, od nekih drugih koji se proklamuju kao ozbiljne novine, što bi se reklo. Veća slika i veća slova, upečetljiviji naslov, to je sve. Marija, nekako ima i dosta tih ljudi, javnih ličnosti koje strašno vole da budu, da tako kažem, tabloidne. Pa naravno, zato što im to povećava popularnost. Ima mnogo ljudi i na javnoj sceni, evo da pomenem Jelenu Karleušu, na primjer, koja je cijelu svoju muzičku karijeru izgradila na osnovu toga što je tabloidna ličnost. Dobro, ona je baš tipičan primjer. Prva osoba koja mi je pala na pamet. Pazite, možda će da nas tuži. Neće, ne verujem. Mislim da je ona dovoljno inteligentna, shvata da je i to reklama. Naravno, jeste. I sve je reklama. Sve, apsolutno je sve reklama. I mnogi se toga i pridržavaju, naravno i političari. Evo, Nenad Čanak, na primjer, on je, što bi se rekla u političkom svetu, Jelena Karleuša srpske političke scene. Čeda Jovanović. Čeda Jovanović je postao potpuno tabloidna ličnost. Čak da kažem da je svoj politički nastup do te mere banalizovao, da je počeo kao Stanje i Soraja, da se pojavljaju u medijima samo tako što okači neku sliku na Instagram ili na Facebook i to je već dovoljno. On očigledno više nema šta da kaže, pa eto. Ali ima te pojave, to je tačno. Kako ste vi ušli u taj svet novinarstva? Pa nekako logično, pošto su mi roditelji novinari, stric i sestra, tako dolazim iz novinarske porodice, pa nisam uslovno rečeno imala mnogo da biram. To je bilo prirodno. Ja sam završila svetsku književnost, imala sam druge planove za vreme fakulteta. Nekako su mi se posle toga interesovanja promenila i od početka sam u novinama. Jedno vreme sam radila u dnevnim novinama, jedno vreme u nedeljnicima, sad sam u Kuriru i tu sam vrlo zadovoljna. Uopšte, kako je biti, rekao sam, zamenik urednika, da li je to onako, ja uvek pitam svoje kolege novinare, da li je to velika meljavina uopšte biti u tom svetu novinarstva? Jeste, naročito u dnevnim novinama. Naročito u dnevnim, evo, sad malo mi je neukusno da pričam, ja puno radim, ali to je tačno, u dnevnim novinama, posebno u Kuriru, imamo visoke standarde, zaista se puno radi. Ja izađem iz kuće u 9, vratim se u 9:30 uveče. I nema mira negde do ponoći dok se ne završi drugo beogradsko izdanje, jer radimo izmene, čujemo se sa noćnim urednicima, tako da ja radim bukvalno do ponoći, od 9 ujutru do ponoći, od 7:30, pardon, kada uzmem prvo da čitam novine uz jutarnju kafu. To malo ko može da izdrži. Zaista, fizički je naporno. Ali ste možda zbog toga pokušavali nekad da pobegnete od novinarstva? Pa ja sam imala te ideje, ali nikad nisam ni probala da ih realizujem, tako da sam onda shvatila to, očigledno ne želim, pošto nikad nisam ništa ni pokušala na tom polju. Mislim da bi sve van novinarstva meni bilo previše dosadno i previše mrtvo, to je taj catch. Što se čovjek navuče na taj adrenalin. Kad jednom uđete u novinarstvo, teško. To je ozbiljan problem. Teško posle vi izađete od toga. Da li vam smeta, vi možemo uopšte da kažemo za Kurir da je žuta štampa? Nije žuta štampa, rekla sam, Kurir je ozbiljan tabloid. Odnosno, ono što sam rekla, ozbiljna novina sa većim slikama i većim naslovima, to je Kurir. A jeste imali neke probleme da su se neke ličnosti, sigurno jeste, bunile? Kako da vam kažem... Kako sa tim uopšte izlazite na kraj? Svako kad napravi neku brljotinu pa mi to objavimo, naravno da mu nije prijatno, naravno da se buni. Pa onda ima 1001 objašnjenje za sebe, pa krivi mu novinari, krivi mu ovi, krivi mu oni. Mislim, sa tim problemima se svaki novinar susreće i na televizijama i na novinama i nedeljnicima i dnevne štampi, ali to je sastavni deo tog posla. Mislim, ume da bude neprijatno, kako da vam kažem, nije vam prijatno, ali ne bilo raditi gluposti sad, šta da i mi radimo. Da li možda imate neki skriveni talent?
Neku ljubav, nešto što... Ja mnogo volim da pevam, nažalost, Bog mi nije dao glasa. Dobro, znači da ste došli opet s kupilačicu, dobro? Da, blago njoj. Tako da, uglavnom, pevam u kafani, pa moji prijatelji moraju da me... Ne, samo za najuži krug ovako, nas tri drugarice. I oni su žrtve mog pevanja. Druge talente, slikala sam jedno vreme kad sam bila mala i imala sam ideju da idem na akademiju. Nažalost, to nisam uradila, možda sam pogrešila, ne znam. Ali generalno nisam sklona tome da se rasplinjujem na nekoliko frontova. Onda ne možete da se posvetite. Naravno, ja mislim, mene je vaspitačica u vrtiću mi je rekla i te se fraze pridržam i danas, da svaki posao traži obe ruke celog čoveka, bilo koji posao, i da samo tako možete da uspete da nešto uradite. Tako da se ne rasplinjujem, pevam drugaricama i to je to. Dobro. Marija, šta biste voljeli u ovoj 2015. godine, evo, ušli smo u nju? Volela bi da čujem, da slušam, da dobijem samo lepe vesti. Ne samo vesti koje ćemo objavljivati posle u novinama, nego i privatno. Nekako mi manjka tih lepih stvari da čujem, da se nekom nešto lepo desilo, ako već nije meni, da čujem da bar neko drugi imao neko lepo iskustvo. Eto, to nam fali, lepih vesti. Hvala vam, Marija. Evo, pričali smo malo i o novinarstvu sa Marijom Kordić, evo, pričali smo pre toga o pozorištu sa Tanjom Bošković, a u nastavku sa Sanjom Kerkez, operskom pevačicom, opet o pozorištu. Meni je odlična kombinacija i omiljena kombinacija pozorište, odnosno umetnost i novinarstvo. Ostanite uz nas. Sljedeća dama, sljedeća gošća, kao što malo pre rekao, je Sanja Kerkez, prvakinja opere u Narodnom pozorištu. Sanja, nedavno ste bili u Skoplju. Da, ja sam... Šta je to bilo, neki festival ili... Jeste, to je bilo Skoplje fest. Ja sam, evo, od septembra meseca svaki 15 dana u Skoplju. Da, vrlo često sam tamo, što zbog Skoplje festa, koji je bio jedan moj izlazak u jedan drugi žanr. Sad, drugi žanr. Ja sam ostala, pevala sam operu, ali to je bila neka pop opera. Pesmu je pisala Andrejana Janevska, koja je violinista u operskom orkestru i pevala sam sa njihovom pop zvezdom Goranom Naumovskim. To je bio izbor za Euroviziju makedonsku i to je za mene jedno sasvim novo iskustvo. Sad treba da snimimo spot, u sljedeći album i mnogo neki lepi... A kako uopće došlo do te saradnje sa Goranom? Da, ona je napisala, kompozitorka je napisala pesmu i onda, pošto sam ja jako čest gost u Makedoniji, u operskom svetu, oni su predložili mene, jer je bila napisana kompozicija za opersku pevačicu i pop pevača. Zora to me budi, zora to me uspiva, sam mislila te mrazam i te ljubav, do sve koj dem bole ko te gubav. Zašto mora teško da je, zašto mora to kuda me boli.
pripremate novu predstavu ovde u Narodnom pozorištu, uskoro se očekuje premijera, tako? Jeste, to je srpska opera, kompozitor je Svetislav Božić, naš čuveni kompozitor. Opera se zove Melaholični snovi grofa Save Vladisavljevića. Jako zanimljiva će biti predstava u režiji Aleksandra Nikolića, takođe fenomenalnog reditelja. Znači, kako je vaša drugačija? Jeste, i dirigent Đorđe Pavlović i ansambl Narodnog pozorišta. A koju ćete vi ulogu? Sasvim je drugačija koncepcija u odnosu na opersku. Tu ima dosta likova, nema, svako je pojedinačno peva, nema, samo ima sa horom nekih numera, tako da kao da je jedna revija arija će biti, ali opet sa povezanom pričom. Da, da. Uopšte, Sanja, kako ste ušli u taj svet? Ja uvek pitam to goste ove emisije Portrete Plus. Zašto ste i kako zavoljeli baš opersko pevanje? Pa ne znam, to uvijek kažem stvarno da od malih nogu sam želela da budem operska pevačica i uvijek sam znala da ću to biti. Za mene je to divno zanimanje koje ispunjava moje unutrašnje biće i ja se osjećam fenomenalno u tome. Naravno, uvijek postoje iskušenja koja vas ojačavaju, jer ako ste u profesiji koju volite i radite ono što jeste za vas, onda ta iskušenja i ne padaju tako teško u odnosu na ako niste u profesiji koju volite. Kada se određuje da li ste vi meco, sopran, sopran? Nakon mutacije. I kad se krene raditi sa pedagogom, kad se krene pod znacima navoda otvarati glas, onda izađu razna čudesa. I vaš suprug je isto operski pevač? Jest. Imate ćerku? Imamo ćerku, jest. Pretpostavljam da ona uopšte ne bi voljela da se bavi. Pa kod nje se dešavaju neke promene, ona sad tako, što se tiče zanimanja i tako, menja svoje odluke, ali prepustili smo njoj da vidi šta će. A jel vežbate nekad zajedno u kući? Da. I šta kažu komšije? Komšije ćute. Da, stvarno imamo divne komšije. Ja sam jedno vreme mislila, jel, ne treba da vežbam, ne treba da im smetam. A znači, kod kuće vežbate? Da. Ali sad niko mi ne ulupa ni u radijator, ništa, ne dolazi na vrata. Ja, pa kako to izgleda? Čak i u kućnom redu, kad... A suprug je bariton? On je bas. A bas, još da. Ja vežbam, kad ja završim, onda on uzme da vežba i menjamo se, da. A menjate se, to je malo... Bilo bi previše decibela na malo prostora. Hvala, Sanja. Evo, bila je ovo Sanja Kerkez i sa njom smo zapravo došli do kraja još jednog Portreta Plus. Gledajte nas i u repriznom terminu, nedeljom u 19. sati na našoj televiziji. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam iz Muzeja Narodnog pozorišta. Prijatno!